Sad bi opet u ovoj pekari ovdje i sad nije to normalno ništa bitno što sam ja bio u pekari tako ili odeš u neki kafe, pekaru, neku drugu i tako. Ja ne znam šta je s ljudima, ja ti kažem nešto je pogrešno s ljudima ili sa mnom, ne znam sada šta je pogrešno. Jebote, uđeš kako je prije bilo kad ti odeš u pekaru negdje, davno kad su bili ljudi valjda malo normalniji, uđe pa neku kiflu kupi, znaš, pa pitaš ti treba tebe, kakva je to sale kifla, dobro proba, evo ti griz, ovo super je, koju si ti kupla i tako, ti stvaraš prijateljstvo, a i probavaš tuđe kifle i probava neko tvoju kiflu ili to što si već kupio, neko pecivo ili šta ja znam, neki brioš ili neko slično. I tako, bilo sve nekako normalno, znaš, nisu se ljudi bojali, znaš. Sad upitaš nekog kakva ti je to kifla, možda zovnem sad policiju. Ti samo što si pitao kakva ti je to kifla i luksna, on samo što ti ne kaže trebi, odmah ti zovem, sigurno ti kažem, taka sta vremena. Ali nebitno to, što ja kažem, šta je pogrešno s ljudima. Onu malu kesicu, znaš, ti dođeš, čekaš iza njega u redu i šta ja znam, drugi, treći se nije bitno dok dođeš i specijalno to ako odeš ove kretenske, ala Starbucks i ova govna. Američka globalizacija, katastrofa sva. Ti odeš tu, frajer kupi neku, ne znam, on traži nekog govna, ne bi to znao sad ponoviti u kvizu za milion, nema šanse šta on traži da pojede, pojma nema, nešto čuješ. Isto ko da nikad nije živio negdje gdje se priča engleski, jebo mater što vi naručuju. I on uzme, i sad frajer kad uzme tu kiflu, ti prvo nisi čuo šta je on naručio. Drugo, kad unutra on ovako izlači, ovako napravi, ko surlu, ko slon, ovako digne i ovako uspa u usta. Pa jesi ti slon ili si šta si? Ili si čovjek? Šta okrećeš prema? I onda ti nema šanse da vidiš šta on jede. Pošto on digao ovako gore glavu, znaš, samo vidiš Adamovu jabučicu ovdje. On ovako sa onom surlom i naspa. Šta to nasipaš, mislim se jebote, kidaš, nasipaš, neki pravi nešto, pa se okrenem, rekao da ko šta ne snima, možda sam u nekoj seriji, pa jebi ga, hajde, ako sam u seriji upao, nema veze. Ja ti kažem, ne znam šta je s ljudima, ovo go kreten, kad ti vidiš kako se to ponaša i šta je. Dođi da mu kažeš, jesi ti čovjek ili si ti slon? Ti slonove ponašaš, jesi to iz Afrike sad došlo, šta ti je bolan? Bože, sačuvaj tako, a da ti ne kažem kako ovako odmah pripremim ruku da ga spucamo ondje, da mu se zaglavi šta god je naručio. Majko moja, tebi se više ni u pekaru ne odeš kod Italijana, oni koliko toliko nešto, oni dođu fino cappuccino, pa ondje pored stave, pa to fino jede, malo ovako odlomi, pa stavi ko gospodin, znaš, što kažu, talijanska škola, Italija. Ja, majko moja, što me nerviraju, zato i ne idem bolan ovo, ne mogu ja gledat. Tako se ti iznerviraš i ti pod nervozom onda pojeo i 3 kifle i 5 kafa i tako dalje. Samo sebi ti nabaci probleme, ne znam. Eto, sam ti kažem, sa slonovima na kafi, na kiflama. Sad ideš, ne ideš više s ljudima. A jesu do duše kad je vidiš ko slonovi, tako da nisam nimalo pogriješio. Surlu imaju, napravili su, skinuli su televizije, možda su i bili u Africi direktno. Uglavnom, haos. Totalni je haos, smak će svijeta, garantujem ti. Eto ti.